Književna kolonija u Sićevu ove godine proslavlja svoj 25. rođendan, veliki jubilej, 25 godina institucije koja dovodi književnike iz zemlje i regiona, institucije koja, ne znam koliko je medijski propraćena i da li je medijski propraćena u onoj meri u kojoj to zaslužuje, ali svakako, eto, barem organizatori se uvek trude da budu dobri domaćini, koliko u tome uspevaju. Ja se nadam da ćemo mi danas pokazati kroz emisiju ceo dan. Sa nama Slaviša Pavlović, pisac, pesnik, novinar. Da li mora da postoji kategorizacija? Sad ja pitam šta je više od toga. Pisac, pesnik, novinar ili je sve to? Pa ponajviše pisac, ali ne bih ja to kategorizovao. To piše u biografiji u stvari, na sajtu, i onda se to nekako tako i... Ne, obično bude ostalo. Tako, pa onda bude svestran momak, pa onda bude tako. Pa previše bi bilo da se vraćam. U stvari, ja sam uvek htio da budem fudbaler, ali pošto u tome nisam uspio, onda sam odlučio da budem pisac. Pa dobro, ima sličnosti, jel? Pa imam. Treba da se odrade neke zamisli, u svakom slučaju. Prvi put u Sićevu? Da. Je li rano da pitan za utiske? Pa nije, lepo je, izuzetno. Mislim, ovaj beg u prirodu i prija i nadahnjuje, ali u svakom slučaju biti u kući koju je izgradila Nadežda Petrović, ja se opet bavim istorijom i na neki način sam ponajviše istorijski pisac, pa onda tu budi i neka interesovanja, odlična ekipa sa kojom se i družim i razmenjujem iskustvo, tako da naredni dani će sigurno biti lepi i zanimljivi. Pre svega istorijski pisac, tako? Pa pre svega, da. A zašto baš istorija? Pa sad pričati o interesovanjima, zašto? Jednostavno, to me interesuje, kao što neki ljudi interesuje, ne znam. Teško dati odgovor zašto nekog nešto interesuje. U principu, generalno, mislim da mi imamo zanimljivu istoriju, burnu. To je nažalost za jedan narod jer je uvek gubio život i to je zanimljiva istorija u principu. Ali treba dosta naučiti iz nje, kako se naravno ne bi ponovila. I mene dosta interesuju ti istorijski trenuci, naročito recimo Prvi svjetski rat. Potom idealisti u principu koji su stvarali Srbiju da bude jedna moderna država. U nekim momentima su to i uspeli, ali generalno bavim se tim temama ponajviše. Dobro, kao kažeš, istoriju treba učiti da nam se ne bi ponavljala, ali mi smo narod koji generalno lako zaboravlja. Pa mi smo narod koji pamti kao kokoška, u principu tri dana. To može da se vidi. Zato nam se valjda istorija i vraća stalno. To može da se vidi kroz, recimo, politička obećanja. U principu nijedno nikad nije bivalo ispunjeno, ali dovoljno je da neko priča lepo i sasvim zadovoljavajuće. Tako da, ali to je opet deo obrazovanja, deo ličnosti svakog pojedinca, deo neke kulture koju u sebi nosi. Menio si idealiste. Nadežda Petrović je definitivno bila neko ko je i živeo i umro za ideale i za ideju tog nekog slobodarskog duha i pomoći svom narodu. Ti si bavio upravo tom tematikom, odnosno tematikom Prvog svetskog rata, i tvoja knjiga Zavet heroja je proglašena od strane Ruske federacije za knjigu u kojom se obeležava stogodišnjica Prvog svetskog rata. Koliko je to za neko ko je ipak prilično mlad, za jednog mladog pisca, koliko je to podsticaj, koliko je to priznanje, koliko je to tebi važno? Pa, otići uopšte, biti prevedeno u jednu zemlju gde je književnost, pa mogu reći uopšte i kultura na prvom mestu, je veoma značajno. Naravno, ja sam tamo nekih dva meseca bio i na top listi bestsellera na 10. mestu, što je zaista bilo iznenađenje. Ja sam bio naravno radostan samo u onom trenutku kad sam tek preveden, pa potom kad su odlučili da to bude knjiga koja obeležavaju stogodišnjicu Velikog rata, pa se dogodilo i to. Naravno da je veliki podsticaj i to
Recimo, iako sam nekad pomislio da možda nisam za taj posao, uh-huh. to je... A bilo je takvih trenutaka? Pa ima ih često, mislim. Čovjek mora da se preispituje. Uh-huh. Ja nisam neko... Mislim, ja sam samouveren u smislu kad radim, ali kad završim i knjigu i sve, ja se stalno preispitujem da li je to dovoljno dobro, dorađujem tekstove. Mislim da jedini način da čovjek napreduje jeste da stalno radi na sebi. Čim radi na sebi, onda kad se vrati u neku prošlost, bila bliža ili dalja, vidi koliko je bio, neću da kažem lošiji, ali koliko je bio neuki ili ne znam koju reč da upotrebim, koliko zapravo ima još toga da nauči da bi dostigao neki cilj. Mislim, uopšte ni književnost i nije traženje cilja. Ne razmišlja, siguran sam, niko ne razmišlja o Nobelovoj nagradi, ali da na neki način napreduje u smislu kao duhovno biće. Mislim da je to najbitnije za jednog čovjeka. Ima li je idealista u Srbiji još uvijek? Pošto si već pomenuo ljude idealiste. Pa mislim da ima, ali generalno čini mi se da Srbija te idealiste tera iz Srbije. I da najveći idealisti će jednog dana biti u dijaspori. Jer ne vidim način da se... Dobro, ali lakše je idealizovati nešto kad se malo izmakneš. Pa jeste, ali generalno ako sagledamo neke stvari, mislim, opet istorija, sad mogu da se vratim na neku bližu, za njih 30-40 godina, najčešće Srbija se ponaša kao maćeha prema tim nekim svojim idealistima koji je vole. I to se događalo i piscima i sportistima, u ostalom. Čist primjer je, evo, danas svi vole Novaka Đokovića, navijaju za njega, a pre 10 godina kada je tražio da mu pomognu, da ima novac za turnir, niko se nije osvrnuo na njega. A danas ne postoji političar iz bilo koje plejade vlasti koji se nije slikao sa njim. To se stalno ponavlja i, nažalost, mislim da sve manje tih idealista ima. Kapitalizam možda zvuče onako lepo posle komunizma, ali mislim da je i suviše surov za jednu srpsku dušu. Može li književnost, mogu li književnici da promene nešto, stanje svesti? Da li književnost ima tu moć sada u vremenu današnjem? Pa, na to pitanje nemam odgovor, ali mislim da književnost ima moć da promeni pojedinca. Uh-huh. Od pojedinca počinje sve, jel? Pa da, ali teško da može da se skupi za, recimo, neku globalnu promjenu sveta, kao što se to nekad dešavalo. Poslednje je bilo hipi revolucija, pa otprilike i ona je prošla tako što su je napravile službe u principu, uh-huh, da ona ne uspe, ali je bila lepa ideja, naravno. Tako da, književnost možda i služi pojedincu, može da služi pojedincu i u principu ako je pojedinac zadovoljan samim sobom i životom, onda to na neku ruku je i dovoljno. A kako se u celu tu priču uklapa i gde se tu uklapa novinarstvo? Pa ja sam, recimo, ušao u novinarstvo bukvalno nešto ranije tokom studija, pa sam napravio jednu pauzu, pa baveći se pisanjem, eto, dobio sam ponude da pišem kolumne za neke listove, tako je počelo, tako je nastavio. Sad radim za Srpski glas iz Melburna, to je najveći naš list u dijaspori. Uh-huh. I to mi je izuzetno zadovoljstvo, zato što imam priliku da upoznam i tu dijasporu koja je izuzetno jaka i složna. Recimo, kada bi Srbija funkcionisala... Nešto kao mi ovdje. Kada bi Srbija funkcionisala kao ta dijaspora, uh-huh, i kada bi mediji u Srbiji funkcionisali kao taj list, ja bi zaista imao veru, nadu i želju da se borim i žrtvujem, jer bi znao da će doći nešto sutra bolje. Recimo, u listu za koji radim nema realitija. Uh-huh. Baziran je društvo, politika, kultura, kao nekada, recimo, u slavno doba politike i braće Ribnika. Otprilike tako. I samim tim je i zadovoljstvo i nema one potrebe, ono što se stalno priča, da li ću biti cenzurisan, da li postoji autocenzura, ne, apsolutna sloboda. Ako čovjeku date slobodu, onda on zna i da je ceni, ali i da je poštuje kod drugog, uh-huh, što je jako bitno. I to je jedini način da od ljudi napravite svesna bića i prijatelje, bez obzira ako se ne slažete sa njima, jeste da im date apsolutnu slobodu.
Da li si zažalio nekad što nisi postao fudbaler i da li nekad pomisliš da je ovo Sizifov posao u ovoj zemlji ovde i da dođe ljudski dobro, valjda da te da se čovjek pita čemu? Da sam postao fudbaler, ja bih verovatno sad bio u penziji. Tako da 33 godine, to je već neki kraj karijere. Fudbalska karijera traje kratko, ali se dosta dobro plaća. Ja i dalje volim fudbal, igram fudbal i tako dalje, ali nisam zažalio. Mislim da svi mi na nekom svom putu susrećemo znakove. Da li su to znakovi od prirode ili od Boga, zavisi od verovanja, ali to neko više biće postoji. I u tom smislu ja sam se potrudio da ispratim taj svoj znak. Odnosno, čovjek treba da radi ono što voli, ono u čemu uživa. Za mene je moj posao na neki način i dobra igra. I dogod se lepo igram i dogod od toga mogu i da živim i da funkcionišem i da sam lično kao biće napredujem, time ću se i baviti.